Večeras, kao što sam sinoć najavio, sa nama je doktor Petar Borović, specijalista opšte medicine. Ja ću prvih 10-15 minuta govoriti o principima zdravlja s biblijske tačke gledišta, a onda ću dati reč doktoru Boroviću, jer verujem da ste već svi pomalo siti mene i da će biti vrlo lepo za promenu da čujete i nekog drugog. Onda ću na kraju takođe ja reći par reći i tako ćemo provesti ovo večer. Za početak, Evanđelje po Marku, druga glava. Evanđelje po Marku, druga glava. Nemamo puno vremena da posvetimo ovom tekstu, ali pokušat ćemo da kažemo one ključne misli koje se nalaze u ovom tekstu. Marko 2, tekst kaže, i uđe opet u Kapernaum posle nekoliko dana, prvi stih i nadalje. I ču se da je u kući. I odmah, skupivši se mnogi, tako da ne mogahu ni pred vratima da se sprate, i kazivaše im reč. I dođoše k uzetome, dođoše k njemu s uzetim, koga nošaše četvoro. I ne mogući približiti se k njemu od naroda, otkriše kuću gde on bijaše. I prokopavši, spustiše odar na kome uzeti ležaše. A Isus, videvši veru njihovu, reče uzetome, sinko, opraštaju ti se gresi tvoji. I onda seđahu neki od književnika i pomišljahu u srcima svojim. Što ovaj tako huli na Boga? Ko može opraštati grehe osim jednoga Boga? I odmah razumevši Isus duhom svojim, da oni tako pomišljaju u sebi, reče im, što tako pomišljate u srcima svojim? Šta je lakše reći uzetome? Opraštaju ti se gresi, ili reći, ustani, uzmi odar svoj i hodi. No da znate da vlast ima sin čoveči na zemlji opraštati grehe. Reče uzetome, tebi govorim, ustani, uzmi odar svoj i idi doma. I usta odmah, i uzevši odar, izađe pred svima tako da se svi divljahu i hvaljahu Boga govoreći, nigda toga videli nismo. Dakle, scena se zbiva u jednom malom mestu koje se zove Kapernaum. Hristos se nalazio u kući jednog od svojih prijatelja i odjednom svi su čuli da je Hristos u mestu. I tekst kaže, i toliko se naroda sakupilo da nisu mogli ni na vrat, verovatno su glavom pokušali da vide šta se zbiva, nisu na vratima mogli da stanu. A onda iznenada, Hristos, eto, sedao je u kući, verovatno je vreme bilo toplo, vrućina, sparno, zagušljivo, ja pretpostavljam da unutra su se mešali različiti mirisi u toj maloj sobici. Ono što je posebno smetalo farisejima, jer tekst kaže da su i književnici bili tu unutra u toj sobici i slušali Hrista. Kad odjednom, dok su oni sedali u sobici, a ono s plafona počinje prašina. Pa ne samo prašina, nego delovi blata. Pa onda ona trska. Pada na sve njih. Svi su se sklanjali polako i odjednom tu pred svima njima. Fariseji skandalizovani. Pred sve njih, tu u sredinu sobe, ljudi su spustili jednog paralizovanog čoveka. Zašto su oni doneli ovoga čoveka? Molim? Da ga Hristos izleči, naravno. Međutim, koje su prve reči koje je Hristos uputio ovom čoveku? Molim vas, to je peti stih. A Isus, videvši veru njihovu, reče uzetome, sinko, šta? Pa zar je ovaj čovek došao da mu Hristos oprosti grehe? Zar nije došao da ga Hristos izleči? Ovo je vrlo važan tekst koji pokazuje jednu veliku istinu. Da Hristos povezuje duhovno i fizičko zdravlje čoveka. Postoje mnogi problemi koje čovek nosi u sebi, koji su posljedica duhovne bolesti. Postoji dakle jedna uska veza između duha, duhovne dimenzije čoveka i fizičkog zdravlja. Zato je Hristos prvo hteo da zadovolji duhovnu potrebu. On je najbolje poznavao šta se zbivalo sa ovim mladim čovekom. I prve reči koje uputio ovom mladiću bile su opraštaju ti se gresi.
A kasnije ljudi su kazali, a ko si ti da opraštaš grehe? Jer to samo može Bog. A on je kazao, šta je lakše reći uzetome? Ustani i hodaj ili opraštaju ti se greci. Šta mislite vi, šta je bilo lakše reći? Lakše je bilo reći opraštaju ti se greci. Međutim, Hristos je ovdje zadovoljio dve potrebe ovoga čovjeka. I duhovne potrebe, tu duboku potrebu. Sinoć mi je neko prišao od vas, jedna žena koja mi je kazala da je bila ateista dugo godina i da tek sada, da je dugo godina osjećala prazninu. Sve je izgledalo dobro. Ali je postojala jedna praznina u duši, koju niko i ništa nije moglo da zadovolji. Hristos je znao da u duši ovoga čovjeka je postojala duhovna praznina. Kada je ta potreba bila zadovoljena, onda Hristos kaže, ustani i hodi. I ljudi kažu, nigda toga vidjeli nismo. Dakle, evanđelje je upućeno ljudima i govori o dve potrebe, fizičkim potrebama i duhovnim potrebama čovjeka. Ove dve potrebe su usko povezane. Svi mi znamo zdrav duh u zdravom telu. Zamislite čovjeka koji, kasnije ćemo govoriti, koji ima uništeno telo i koji želi da služi Bogu. Vrlo postoji jedna uska veza, vjerujem da ćemo slušati o tome kasnije, između duha ljudskoga i ljudskoga tela. Ja imam još samo 7-8 minuta. Spremite svoje Biblije, idem u jedan brzi maraton kroz Bibliju. Da vidimo kakvu hranu je Bog dao ljudima da jedu. Šta im je on to dao? Prva Mojsijeva, prva glava. Prva Mojsijeva, prva glava, 29. stih. Da li me svi pratite? Prva Mojsijeva, prva glava, 29. stih. Još reče Bog, evo, dao sam vam sve bilje što nosi seme po svojoj zemlji i sva drveta rodna koja nose seme. To će vam biti za hranu. Ovo je Edemski vrt. To je ona idealna situacija. Kada su naši praroditelji bili u Edemskom vrtu. Kao je ta hrana koju je Bog dao Adamu i Evi na samom početku? Da li me pratite? Bilje što nosi seme. Šta je to? Žitarice. I šta je drugo? I sva drveta rodna koja nose seme. Voće. Prvobitna hrana koju je Bog dao našim roditeljima bilo je voće i žitarice. Posle pada u greh, u trećoj glavi, čitamo sljedeći tekst, 18.3, stih 3.18. Trnje i korov će ti rađati, a ti ćeš šta? Jesti zelje poljsko. Jevrejski izraz koji stoji ovdje odnosi se na povrće. Idealna hrana, voće, žitarice, posle pada u greh, Bog daje i dodatnu hranu. To je povrće. Idemo dalje kroz biblijski tekst. Posle potopa, to je prva knjiga Mojsijeva, 9. glava. Prva knjiga Mojsijeva, 9. glava. Potop je uništio celu zemlju. Sve je bilo uništeno. Povrće, voće, nije bilo zelenila i Bog se odlučio na jedan korak koji je bio zaista. Ja verujem da to nije bila idealna Božja volja. I Bog je to često činio u toku ljudske historije. Prva Mojsijeva, 9. glava, 3. stih. Što se god miče i živi, neka vam bude za jelo. Sve vam dadoh kao zelenu travu. Ovdje se odnosi prvenstveno na životinje, jer kaže, ali ne jedite mesa s dušom njegovom, a to mu je krvi i tako dalje. O tome možemo kasnije raspravljati. Na osnovu ovog teksta, mnogi zaključuju da je Bog dao meso svih životinja, bez obzira koje vrste životinja. To nije istina. Zašto? Jer malo kasnije, taj isti Bog preko Mojsije je dao tačne principe. Koje meso od kojih životinja bi trebalo da jedemo, a koje ne bismo trebali? Treća knjiga Mojsijeva. Čitat ćemo o tom. Treća knjiga Mojsijeva, 11. glava. Treća knjiga Mojsijeva, 11. glava. Sličan tekst se nalazi zapisani u 5. knjizi Mojsijevoj u 14. glavi. Dakle, Bog je kazao, dao je kao jednu. Meso je, dakle, koja vrsta hrane po prioritetima?
Četvrta. To nije idealna hrana koju je Bog dao ljudima da jedu. Ali evo ovdje redosleda. I ja vas molim da ovo zapamtite. Možda sutra uveče ćemo pitati. 11. glava. Treća knjiga Mojsijeva, 11. glava. Drugi stih. Tekst kaže. Kažite sinovima Izraeljevim i recite im. Ovo su životinje koje ćete jesti između svih životinja na zemlji. Sada Bog klasifikuje. Tamo kaže jedite, međutim, i sam Noje je pravio razliku između životinja. Postojale su takozvane čiste i nečiste životinje u smislu upotrebe kada je hrana bila u pitanju i kada su žrtve bile u pitanju. Vi se sjećate da postoje četiri vrste zakona u Starom Zavetu. Znate koji su? Jeste? Jeste. Jedan od njih su zdravstveni zakoni. Šta smo kazali za njih? Da li oni vrede danas? Ja verujem da vrede. Ako je nešto bilo... Evo prvo principa koji Bog daje. To je u trećem stihu. Što god ima papke, i papci su mu razdvojeni, i preživa između životinja, to jedite. Zašto? Bog zna zašto. Možda i lekari znaju, čućemo kasnije. Što god ima papke i papci su razdvojeni, to jedite. Znači, možemo jesti meso od onih životinja koje zadovoljavaju ova dva uslova. Da životinja ima papke i da su papci razdvojeni. I onda Biblija kaže, četvrti stih, ali oni što samo preživaju ili što samo imaju papke razdvojene, ne jedite. Kao što je kamila, jer preživa ali nema papaka razdvojene, da vam je nečiste. I pitom i zec, ovdje je bilo problema. Jer pitom i zec, jer preživa, ali nema papaka razdvojenih. Međutim, neko kaže da ne preživa. Ja sam čitao čitave studije koje su danas radili naučnici i došli su do zaključka da ipak zec uzima svoj izmet i ponovo jede i to je neka vrsta preživanja, da je Biblija jako dobro poznavala ove stvari. Zatim šesti stih, i zec divlji, jer preživa, ali nema papaka razdvojenih, nečista onda. I svinja, jer ima papke razdvojene, ali ne preživa, kaže tekst. Nečista da vam je, mesa od njih ne jedite, niti se strva njihovo dodelite. To je prvi princip za životinje. Razdvojeni papci i da životinja preživa. Deveti stih nam daje princip za ribe. On glasi ovako. A između svega što je u vodi, ovo jedite, što god ima pera i ljusku u vodi, po moru i po rekama jedite. Princip za ribe, dakle, su one ribe koje imaju krljušti, i koje imaju peraja, tako, pera i ljusku. E, vi sada, ja nisam stručnjak za ribe. Ne znam, vi sami odredite koje ribe imaju peraja i ljusku, tako. Evo, to su vrlo zanimljivi principi koje imamo u Božoj reči. Da li je ovo opravdano sa medicinske tačke gledišta, to možemo kasnije o tome govoriti. Treća Mojsijeva, treća glava, jedan tekst, samo malo unazad. Treća Mojsijeva, treća glava, ima jedan zanimljiv princip koji sam želio da vam čitam. 17. stih, treća Mojsijeva 3.17. 1500 godina pre Hrista, evo što je Bog kazao. Večan zakon neka vam bude od kolena do kolena, u svim stanovima vašim, da ne jedete šta? Sala ni krvi. Zašto sala? Kad je salo u to vreme smatrano vrlo ukusnom hranom. Bog je dobro znao ono što i kazao je. Zato Jevreji su jedan od zdravih naroda. Oni su, dakle, znali i pazili da ne koriste masti. A vidjet ćete kasnije, dr. Borović je vjerovatno to da spominje. Kada su u pitanju alkohol, na primjer, priče Solomonove. Hajmo u priče Solomonove. One se nalaze posle psalama Davidovih. Molim? Kod mene je 511. stranica. Oprostite, to je već knjiga propovjednika. 502. treća i tako dalje. U mojoj Bibliji. Priče Solomonove. Odmah ću vam reći poglavlje, da krenemo recimo od 20. poglavlja. Priče Solomonove, 20. glava. Najmudriji čovjek ove zemlje. Šta je kazao? Vino je podsmevač i silovito piće nemirnik i ko god za njim luta, šta kaže Biblija? Neće biti mudar.
Pogledajte dalje šta taj isti pisac kaže. 23. glava, 29. stih. Tekst kaže ovako, slušajte pažljivo ove reči, vrlo stare. Kome jaoh, kome kuku, kome svađa, kome vika, kome rane nizašto, kome crvenu očima, koji sede kod vina, koji idu te traže rastvorena vina. Ne gledaj na vino kad se rumeni, kad u čaši pokazuje lice svoje i upravo iskače. Na posedak će kao zmija ujesti i kao aspida upeći. Ja sam sinoć kazao i podvlačim večeras da je alkohol uništio milione, milione porodica. Istina je, kad čitate Stari Zavet, da su Jevreji koristili alkohol, ali ne viski i tako dalje. Oni nisu imali metode destilacije koje mi danas imamo. To je bio alkohol koji je bio dobijen prirodnim vrenjem. Međutim, postepeno Bog je dao Jevrejima ovakve vrlo zanimljivo. Kome jao, kome kuku, kome svađa, kome crven? Onima koji sede kod vina, ne gledaj na vino kad se rumeni u čaši. Ja sam za širu, dakle. Ima i drugih tekstova, 31. glava, priča Solomonovih, 4. stih. Tekst kaže, nije za careve, Lemuilo, nije za careve da piju vino, ni za knezove da piju silovito piće, da ne bi pijući zaboravio uredbe i izmenio pravicu kojem nevoljniku. Ako nije za careve alkohol, zašto bi onda bio za prost narod? Još jedan tekst pre nego što dam reč doktoru Boroviću. Druga Korinćanima poslanica. Oprostite, to je prva Korinćanima poslanica, Novi Zavet. Prva poslanica Korinćanima. Prva poslanica Korinćanima. Ja ću vam reći stranicu, vi koji imate Bibliju format kao što je moja. Prva Korinćanima je negde 147 u Novom Zavetu. Prva Korinćanima poslanica. Treća glava. 16. i 17. stih. Tekst kaže. Ne znate li da ste vi crkva Božja? Slušajte pažljivo tekst. Ne znate li da ste vi crkva Božja i duh Boži živi u vama? Ako pokvari ko crkvu Božju, pokvarit će njega Bog. Jer je crkva Božja sveta, a to ste vi. Još jedan stih, 6. glava, iste poslanice, 19. stih. Ili ne znate da su tela vaša, drugim rečima, crkva Svetoga Duha, koji živi o vama, kojega imate od Boga, i niste svoji, jer ste kupljeni skupo. Proslavite dakle Boga u telima svojim i u dušama svojim, što je Božje. Dakle, novozavetni biblijski princip. Recimo, u Novom Zavetu nigdje ne piše nemojte pušiti. Piše da će pijanice, neće naslediti carstvo Božjega. Ali jasno piše da je ljudsko telo, da čovjek svom telu ne može pridodati ni jedan milimetar. I Biblija kaže, vi niste svoji, vaše telo koje posjedujete, Bog vam je dao. Ovdje se koristi izraz naos. Naos. Naos je najsvetiji deo jevrejske svetinje. Biblija kaže, vi ste, vaša tela su naos. Bog duhom svojim želi da živi u vama. Ako čovjek na bilo koji način pokvari svoj naos, pokvarit će njega Bog. Vrlo teška opomena. To znači, ako čovjek na bilo koji način uništava svoje telo, on je odgovoran za to pred Bogom. Ja ne govorim samo ovdje o cigareti ili o alkoholu ili o jedenju masne hrane. Ja govorim o stresu, recimo. Mi smo dužni da pred Bogom da pazimo na svoje telo. Jer ako imamo zdravije telo, mi ćemo moći na jedan lakši i potpuniji način da komuniciramo sa Bogom. To je biblijska poruka. A sada, doktor Borović. Radujem se da možemo da razgovaramo o zdravlju. Neko je rekao da je vreme provedeno u razgovoru o zdravlju neko korisno vreme, tako. Onaj stari cinik Bernard Shaw jednom prilikom je rekao, nema iskrenije ljubavi od ljubavi prema hrani. Slažete li se sa mnom? Da li ne?
Većina ljudi bi rekla, pa hrana je najvažnija stvar u životu. Nemojte zaboraviti, 80% energije dobijamo u stvari dišući na izvesne metaboličke načine, a 20% putem hrane. Večeras razgovaramo o hrani i o toj prvostepenoj hrani. Čuli smo koja je hrana. Koja je to drugostepena hrana? Hajde napravimo malu digresiju, da počnemo od drugog stepena. Zašto Biblija kaže da je nešto drugostepeno i dugo je bilo dileme da li je Biblija u pravu? I umjesto da novi naučni podaci dokažu da Biblija nije u pravu, jer pisana je pre 1500 godina, novi naučni podaci potvrđuju. Jedna mala digresija, ako mi dozvolite, možda o toj hrani da pričamo drugi put daleko, daleko više i duže. Koja beše drugostepena hrana? Šta smo čuli? Povrće. Većina povrća spada u grupu nitrofilnih biljaka, na primjer. To je grčka reč nitro, znate šta je nitro, file, filein, voleti. Znači bilje koje upija nitrite i nitrate. I šta se onda događa u organizmu? Ako koristimo tako bilje koje upija nitrite i nitrate, odnosno nitrite, bilje već nosi nešto u sebi što nije dobro. Prvostepeno bilje, prvostepena hrana, nema ničega lošeg. Bog je stvorio toliko dobro da mi ne nalazimo ništa loše. Međutim, u drugostepenoj hrani imate komponente dobroga, komponente lošega. Na primjer, kupili ste nešto od nitrofilnih biljaka, spanač, koprivu ste uzebrali ili salatu. Zeleni listovi salate imaju puno vitamina, ali koren salate nije toliko kvalitetan kao ni belo lišće, jer je prepuno nitrata i sve šta se događa. Uneli ste organizam nitrate, obeležit ćemo ih recimo sa N. Kad su došli u organizam, spajaju se normalno u metabolizmu, u ishrani, u crevima i u jetri, tako dalje, sa NH2 grupom. I kad se spoje sa NH2 grupom, stvara se jedno loše jedinjenje koje se zove nitrozoamini. E sad, ovi nitrozoamini mogu da budu vrlo diskutabilni, jer mogu da izazovu tumore i tako dalje. Ako ja još solim dosta hranu, znači neumeren sam, recimo, znate onu pojavu, šta rade ljudi? Lep ručak, lepa supa i onda sedne. Kaže, gde je sol? Tu je, sipaj. Ima li bibera? Ima, sipaj. Kažem, pa niste probali. Nema veze, kaže. Nikad ne smete ako je malo više ovako bibera i soli. Dnevna potreba, recimo, za solju je 2 grama, mi pojedemo oko 14 grama, 2 do 3 grama. I sa šta? Ako ste uzeli dosta soli u hrani, so će da izmeni suzokožu želuca i olakšat će ulaz ovih nitrozoamina što ne valja. Ako ste napravili treću grešku u hrani, da ste hranu, salatu, začinili sirćetom, situacija se višestruko komplikuje. Ako ste napravili dobar potez u hrani, da niste puno solili hranu i da ste umjesto štetnog sirćeta, verovatno sad mi razmišljate kako štetno, ono jabučno sirće, kako ili nije, pijem svaki dan da budem zdravija. O tome razgovaramo drugi puta. Ako ste napravili, ponavljam, dobar potez i u hranu ste stavili limunsku kiselinu, onda limunska kiselina sprečava spajanje nitrita sa NH2 grupom i neće doći do stvaranja štetnih nitrozoamina, plus limunska kiselina ima samo dobro i mi koristimo ono što je najbolje. Znači, prva greška koju možemo napravimo. Hajde se vratimo prvostepenoj hrani. Šta smo rekli, šta je prvostepena hrana? Znači, žitarice. Da li ima nešto, ovo ću nećemo večeras puno, pošto vrijeme mi neće dozvoliti, pošto prolazi vrlo, vrlo brzo. Da ne bi pričao, znate, kaže da čovjek 21. veka će govoriti bez pauza u rečima. Ja se plašim da ja večeras ne govorim bez pauza u rečima. Zato ću da govorim polako koliko stignemo da uradimo. Razgovarat ćemo večeras o žitaricama. Šta reći o žitaricama? Sve se zna, je tako. Je se zna ili ne zna? Zna se sve, tako. Kad si gladan, jedeš, kad nisi gladan, ne jedeš. Koji ćete hleb kupiti kad vam dođu gosti? Koji ćete vi kupiti? Crni ili beli? Crni ili beli? Pošteno? Crni ili veli? Ma, nisam siguran. Pre par godina dođete u radnju i kažete, ja vas molim hleb. I kažete, ona kaže, koji hleb? A vi kažete, crni. Oni vam bace onako, je tako bilo? Bace ti, na ti crni hleb, sirotinja, jedeš u neki smešan hleb. Beli hleb je domaćinski hleb. To su prave stvari. Nažalost, nije tako. I da ne dužim priču, da malo skratim priču, pošto je ovako vreme moje, nažalost, otišlo. Pre drugi svjetski rat, u Americi je došlo do prave epidemije tumora debelog creva, srčanih udara, povećanog pritiska i šećerne bolesti. A ljudi kažu, normalno, to su posljedice stresa. I da vidimo kako je to teklo. Znači, tumor, obeležit ćemo i sa TU, stres je ovdje dole,
sve 20. veka, dinamika zarade i tako dalje. I znači kako je rastao stres, desilo se da je se povećao procenat, ponavljam, obolelih od ovih bolesti. Srce, šlogovi, slučajno, možda ni udar i slično. I onda se dogodilo nešto. Došao je onaj ružni, neprijatni drugi svjetski rat. Bilo je to 1941. Stresa mnogo više nego ranije. I očekivalo se da će i tumora biti mnogo više nego ranije. Ali onda se dogodilo nešto drugo. Na jednom se počeo broj obolelih od tumora, od šećerne bolesti, od srčanih udara, od moždanih udara da smanjuje. I onda su ljudi rekli očigledno, precenili smo stres. Da malo zastanemo. Šta u vreme rata nije bilo? Da li je bilo puno belog brašna? Nema belog brašna, uglavnom, crno. Da li je bilo obilje masnoća životinskih? Manje, nema. Da li je bilo puno šećera? Restrikcija. Da li je bilo puno čokolade? Još manje. I ovako je trajalo stanje, znači za vreme trajanja rata. Stresa puno, tumora i bolesti manje. A onda je došao prestanak rata, 1945. godina. Stres je počeo da se smanjuje, a tumori su počeli da rastu. I onda ljudi kažu, očigledno smo, vidjet ćemo slike šta je to bilo, očigledno smo negdje pogrešili. Da ne dužim priču. Kod stanovnika Bangladeša ne zna se za tumore debelog creva i drugih regija tela uglavnom. Nema bolesti tipa srčanog udara, moždanog udara i sl. I onda su ljudi analizirali, pa šta taj stanovnik Bangladeša jede? Stanovnik Bangladeša dnevno pojede u proseku 80 grama vlakana. Doću kasnije do vlakana. Stanovnik Amerike pojede dnevno 2 do 4 grama vlakana. Stanovnik Jugoslavije pojede dnevno 4 do 8 grama vlakana. Šta su vlakna? Postoje rastvorljiva, nerastvorljiva. Zaboravit ćemo. Vlakna su nesvarljivi delovi hrane. Koja hrana ima najviše vlakana? Da čujem. Koja hrana? Tačno jedno ime hoću. Koji hleb? Koja hrana? Nije. Ima još bolje. Najviše, ko je rekao? Najviše vlakana ima krastavac. Celer. Negde skoro 13%. Zatim dolazi orah, lešnik, badem, prvostepena hrana. Žitarice imaju u sebi vlakana od 5,11 do 5,17 grama vlakana. Šta rade vlakna u vašem telu? Neverovatna, dobra i korisna funkcija. Prva uloga. Znači, prvostepena hrana ima obilje prednosti. Prva uloga. Kad su vlakna došla u creva čoveka, ona neće preći u krvotok. Kad ospeju creva, nabubre i naprave specijalni gel filtracioni sistem. Šta onda se dešava? Gel filtracioni sistem je višestruko koristan za vas i za mene, za stanovnika koji je znao da se hrani sa hranom prvostepenom koju je Bog dao još ljudima u Edemskom vrtu i nama svima ostalima kasnije. Kad su vlakna došla u organizam, nabubre. I onda gel filtracioni sistem ima pomoćnu ulogu u telu. Prva uloga, upiće otrove na sebe. Znači, ako se u hrani nalaze vlakna, neće doći do upijanja otrova u prelasku u krvotok, nego će ostati u crevima i biti izbačeni van organizma. Prva uloga. Druga uloga, vlakna svojom povećanom konzistencijom nabubrela stimulišu creva na redovno pražnjenje, na pojačanu peristaltiku i da zastanem za sekundu ovde. 85% srbijanskih žena nema svakodnevno pražnjenje creva. O tome razgovaramo kad dođemo na temu. Vlakna su ne durkolaks, ne neki čajevi i ostalo što se uzima. Postoje prirodne metode šta uraditi. Treća korist od vlakana. Vlakna ometaju razvoj patogenih, štetnih, loših bakterije u crevima. Četvrta korist. Doktor Manojlović na klinici našoj na fakultetu radi neke eksperimente. Ceo svet je oduševljen vlaknima. 3,5 hiljade godina posle pisanja Biblije. Kod ljudi koji su skloni šećernoj bolesti, smatramo, ali ne može čovjek da radi to sam, mora da bude pod kontrolom lekara, kod ljudi koji su skloni šećernoj bolesti, kada se dodaju vlakna,
Onda vlakna su strahovito korisna, evo zašto. Ako ste uzeli obične šećere, proste šećere, njihova mana, jedna od velikih mana je što strahovito brzo pređu u krvotok. Recimo, dogodi se ovo. Uzeli ste šećer i on naglo brzo pređe u krvotok. Napravio je šok u krvotoku i onda se strahovito muči pankreas. Svaka tvoja bombona uzeta između obroka, svaki sok, svaka hrana sem vode mora da prođe proces varenja. I šta se događa? Šećeri su naglo otišli u krvotok i sad pankreas još brže mora da izluči insulin da to završi. I to je strahovito mučenje pankreasa. Svaka tvoja bombona, svaki put skok, igra pankreasa, snizi dole. I ako tako se postavljamo neprijateljski prema telu, ako sam sklon šećernoj bolesti, jednog dana počet ću da pijem puno vode, pa ću doći kod lekara, pa će mi reći, znate, vi imate šećernu bolest. Prednost vlakana je što vežu ove šećere i ne dozvoljavaju da naglo probijaju blokadu organizmu, nego i postepeno otpuštaju tako da olakšaju pankreasu da se snađe za insulin. Četvrta prednost vlakana. Možemo dugo da brojimo, nećemo dugo. Vlakna su strahovito korisne u hrani, jer upijaju višak žučnih soli. Iz čega se stvaraju žučne soli? Da li neko zna? Stvaraju se iz štetnog viška holesterola. Masa vas koji sedi ovdje ima povećen holesterol. I znači, postoji super metoda da se taj holesterol brzo obori. Postoji endogeni, unutrašnji holesterol, postoji uneti holesterol, životinske masnoće, što je pastor rekao, štetan izvor holesterola, to ćemo pričati ako budemo neka pričali o srcu i sudovima, ima vremena, verovatno će biti dana, ili na nekoj emisiji koju pravimo na televiziji. Znači, vlakna će da upijaju žučne boje, kad su upila žučne boje, moraju se stvoriti nove, a da bi se nove stvorile, sagorevaće višak štetnog holesterola. I tako bi mogli dugo da pričamo. Pa pogledamo nekoliko slika. Molim svetlo. Evo nas ko zrna žita. Na izgled nema šta da se vidi. Kad ga pogledamo morfološki, onda vidimo finu strukturu. Zrno žita delimo na tri dela. Gornji deo je ovojnica i sadrži bogatstvo u sebi. Srednji deo, beli deo, poznato belo brašno. I najkvalitetniji deo koji postoji uopšte u žitaricama i uopšte u prirodi, to je klica. Pogledajte šta sa ta klica sadrži. Da pomenem ono što ne piše. U klici se i mekinjama, u aluronskom sloju žita, nalazi nešto strahovito, strahovito dragoceno. U belom brašnu ništa od ovoga nema. U crnom brašnu, recimo, postoji čudesna materija koja se zove holin. Da li znate šta taj holin radi u vašem telu? Ponavljam, ako jedete crni hleb, imate materiju holin. Ako jedete beli hleb, nema ništa. Imate kalorije od kojih se debljate. Holin kad dođe u vaše telo, u moje telo, čisti jetru od masnoća i čisti jetru od otrova. Sastojak prvostepene biblijske hrane. Mi lekari nemamo lek da pomognemo jetri da izbaci višak masnoća. Sastojak, ako redom jedemo crni hleb, ili ako mama umjesto skupih torti kuva u kući da bude kuvanog žita, sa dosta voća, znači zdravo da se hrane, i da bude zadovoljena da imaju i slatko, i prijatno, i zdravo. Holin čisti jetru od masnoća. U crnom hlebu postoji materija lecitin. U belom hlebu je nema. Lecitin ima čudesnu ulogu i pogledajte beogradske tramvaje. Reklamu nose na sebi lecitin, lecitin. Šta je to lecitin? Pa kad je svet saznao šta je to lecitin, ima ga u lešniku, bademu i u žitu, onda je svet pokušao da izvuče odatle da ti kaže evo ti prodajemo ti kapi lecitina. Lecitin je čudesna materija koja kad se unosi u hrani, vidjet ćemo na slikama na kraju, one masne naslage u krvnom sudu, aterosklerotične, rastvara i čisti krvne sudove. Ponavljam još jednom, mi lekari nemamo lek da to uradimo, a dobra hrana to radi. Međutim, kad taj lecitin prođe kroz jetru, on se izmetaboliše, dobija neku metil grupu, i taj lecitin pretvara se u fosfolipid acetilholin. A taj acetilholin vas i mene, ljude pod stresom, opušta i čini manje nervoznim. I to je deo antistres terapije. U crnom hlebu se nalazi taj čuveni vitamin B1. Taj B1 nas čini na drugi način redre, ljubazni, raspoložene. Ne treba nam nikakva sredstva,
za neko raspoloženje, a sem ako se dobro hranimo. I da se podsjetimo, postoji 4 vitamina koje štite od raka. Ajde vidimo koji su to. Brate, idemo da postavite. Prvi vitamin je C. Znači, voće, citrus je tako, to znamo. Drugi vitamin koji moćno može da utiče na, da ne dođe do pojave raka, koji je vitamin? A vitamin, gdje se nalazi? Šargarepa, provitamina, tako. Zatim, breskva, kajsija, pomoranđa, malo u limunu i u zelenom periju luka, koga sad ima na pijaci dosta. Zelenom, tamno-zelenom periju luka. Treći vitamin koji moćno štiti od raka. B vitamin, evo ga u hlebu. Četvrti vitamin koji moćno štiti od raka, antioksidans čuveni, E vitamin. Od 4 vitamina koje štite telo, plus selen, tu su ostale stvari, vlakna, od 4 vitamina koje štite od raka, 2 se već nalaze u žitaricama. B vitamin pomaže vašem detetu da dobro zapamti, da bude ljubazno, da bude opušteno. I tu postoji masa vitamina. Sve ću da preskočim, da se podsjetimo na vitamin E. Rekao sam čudesnu ulogu, štiti od raka. Ali da se razumemo, nikad ne volimo da pijete ove preparate koji postoje sintetički. Sintetika je jedno, priroda je sasvim nešto drugo. Kad ste u prilici, uzimajte prirodno. Vitamin E ima dalje uloge. Pomaže majci da rodi normalno dete. Vitamin E pomaže, stimuliše seksualne funkcije. Posebno, vitamin E, prirodni preparat iz hleba, aktivira seksualne funkcije muškarca. Ne johimbin i druge otrovi. Prava zdrava hrana može značajno da pospeši seksualne funkcije. E vitamin ima još jednu čudnu ulogu, da podmlađuje krvne sudove. Mi nemamo lek koji to može da uradi da ga podmladi. A nemojte zaboraviti, čovjek je star toliko koliko su stari krvni sudovi. I onda čovjek pravi strahovitu grešku. Od onoga što je Bog stvorio normalno, zdravo i lepo, ostranjuje klicu i mekinje i dobija se belo brašno. I klice nema više, i mekinja nema više. Sve što je bilo najvrednije, potpuno je izbačeno i ostalo je samo ovo, od njega se debljamo. S treće strane, kad se stanovništvo sveta pre 153 godine hranilo normalnim crnim hlebom, ponavljam, hlebom koje je napravljeno od zrna žita, koje je samo zdrobljeno, ništa nije vađeno, pokušajte da zapamtite, unosio je svakoga dana 2000 mikrograma vitamina B1. Mi lekari, taj vitamin B1 nema ga puno u prirodi, jako ga malo ima. Jako, jako malo. I smatramo ga skoro kao zlato vrednim za nas lekare. Ali šta se dogodilo? Pamtimo, dok je čovjek, ponavljam, dok je jeo normalni crni hleb, unosio je optimalnu dozu da bude normalan, da ne bude nervozan, da bude uravnotežen, opušten i vedar, 2000 mikrograma vitamina B1. Tehnika je napredovala, mlevenje žita je postalo moderno, razdvajanje belog brašna smatralo se nekakvim znakom standarda, a klice i mekinje odbacivane su stoci, a crno brašno je bilo nešto tužno, sirotinska hrana. I šta se dogodilo? Kad je pre drugi svjetski rat, rekao sam, dominirao beli hleb, umjesto minimalne doze za tvoje i moje nerve, 2000 mikrograma, jedući beli hleb, stanovništvo sada unosi koliko? 10 puta manje od minimuma. I svi smo nervozni i napeti i kad nam neko nešto kaže u prevozu, reagujemo agresijom. Je tako ili nije? Šta se guraš? Kućeš? Kako to ideš? Šta si mi stao na put? I slično. Tragedija. Kada se zrna žita izvadi klica i mekinja, od moguće doze vitamina koji za nas vredi, rekao sam, kao zlato, vađenjem klice gubi se 53%. Degradacija maksimalna. Čovjek je promijenio ono što je Bog stvorio. Ponavljam, tip hleba koji preporučujem je tip graham, kompletno zdrobljeno zrno žita. Sa treće strane, pogledajte, ovog vitamina imate u 2 kriške belog hleba, te koliko u jednoj kriški crnog. Ako nemate u hrani vitamina B6, imat ćete lošu krvnu sliku. Bićete skloni obolevanjima nerava, recimo išijadikusu, išijasu, kočijote ujutru, polineuropatijama, tresenju ruku. Kriška crnog hleba ovog značajnog vitamina ima tek koliko u tri kriške belog. Isto toliko je odnosi za magnezijum. Problem bakra. Ako nemate u hrani bakra, imat ćete lošu funkciju jetre.
kraći život spermatozoida. Problemi sa crvenom krvnom slikom u krvotoku. I niz drugih stvari, čak i sa vidom. Kriška crnog hleba ima bakra tek koliko u 4 kriške belog. Problem fosfora. Ako pijete Coca-Colu, remetite funkciju fosfora u telu žestoko. Ako nemate fosfora, vaš mozak ne može dugo da pamti. Zapamtio si, kratko vreme i zaboravio si. Posebno za intelektualce, đake i studente. Ako nemate fosfora, kosti gube svežinu, gube čvrstinu. Zubi nemaju belinu i dovoljnu čvrstinu. Kriška crnog hleba ima tog dragocenog fosfora tek koliko u 5 kriški belog. Problem holina. Ako nemate holina, imat ćete loš ten. Ako nemate holina, nokti pucaju pre vremena. Kosa hoće da rascvetava. Čak ako je deficit toliko izražen, može doći do problema sa rožnjačom. Kriška crnog hleba ima u sebi holina tek koliko 10 kriški belog. I sad da se zamislimo malo. Smatramo da je doza holina za vas i za mene danas minimalna, da treba da pojedemo svakoga dana minimalno 5 u kompletnom obroku. 5 kriški crnog hleba. Ako ja ne jedem crni hleb, ako jedem beli hleb, treba da pojedem onda znači 5 vekni hleba danas, da bi dobio holin. Ako pojedem 5 vekni hleba, moj će svakodan i bude vrlo tesan. Skupit će se, jel tako? Puće mi stomak. Ako ne pojedem 5 vekni, nemam holina. Odoše mi nokti ili te, ne znam kod nekome je to važno. I kosa i sve ostalo. Moja kosa je ovako gusta, jel te? Nisam jeo holina dovoljno. Šalim se, nema veze. Znači, ne pada mi na pamet da nekom kažem da jede 5 vekni hleba. Samo karikiram, hoću da pokažem koliko je ishrana belim hlebom degradirana, uništena i nevažna. S treće strane, da li volite čokolade Bounty ili možda Milku? Sa onim suvim grožđem ili belu Milku? Koju Milku? Belu? Da, ne? Dosta slatkiša. Rekao sam šta rade. Nije u njima ništa loše, ali previše energije, čista energija koja ničemu ne služi. Jedna limunada, 8 kocki šećera. Zaboravimo se mi koji smo ako skloni gojenju. Jedna torta, 10 kocki šećera. Ako je torta malo bogatija, možda ima i 15-16 kocki. Jedna krofna, 6 kocki. Kažu doktori koji se bave hranom, najzdraviji deo krofne to vam je ovaj ovdje. Ako se tako hranimo, onda ćemo da budemo jednog dana ovako elegantno prepunjeni. Vrati. Ova naša lepa dama. Šta mislite, koliko ima viška? A da budemo ako fini, da damo mnogo. Pa nećemo reći, evo ja ću budem fini, neću da kažem ni 40, ni 60, neki ima 30 kg viška. Jel 30, jel dosta? A ja mislim da imaju više. Ali mi smo džentlmeni pa dajemo malo manje godina, tako i malo manje kilaža. Kilogram masno od kiva u višku tera moje srce da stvori novih 4 kilometra mreže krvnih sudova. Samo 1 kilogram. Znači dodatno opterećenje za moje srce. 10 kilograma u višku moje srce svakog minuta mora da, koliko da ishrani? Novih 40 kilometara. 30 kilograma u višku, novih 120 kilograma. A možete misliti, to jadno srce je stesnjeno, jer svuda oko njega se nalazi žuto, žuto salo. I jedva kuca. Šta je sa njenim zglobovima? Uživaju, tako? Mnogo im je lepo. Nose teret kao kad bi neko vama ili meni stavio na leđa vreću cementa od 30 kilograma. I celi dan ja sa to vrećom cementa hodam i radim, i radim. I naravno moje kosti zglobovi stradaju i kičma mi se krivi i svodom mi se stopala spuštaju. Ja dobijem bolove u listovima i kažem, doktore, mene bole listovi. A on kaže, omršaj. Kaže, ovo nema veze. Ja mu kažem, bole me listovi, a on mi kaže, omršaj. On je stvarno u pravu. Jer mene listovi bole pošto mi se svod stopala spušta. I kod tih ljudi koji su ovako elegantno prepunjeni, čak su i ćelije poremećene, jer su prepune, deformisane, ćelije pune masti. To je ona pojava, znate, ona lepa pojava. Mamica mlada. I dobila roda, donela igračkicu, pardon, bebu. I onda mamica kupila čiko kolica, a ta kolica ima i flašicu prateću. Jeste vidjeli to u parkovima, kad mamici izvedu decu u šetnju? I beba je već naučila. I beba pruža ruku,
I svaki par minuta beba nategne neki sladak sok. I tako ili nije? I mama zadovoljna, mama mirna, beba mirna, svi su zadovoljni. Beba gustira taj slatki sok i tada. Zašto? Pa mama je dobila bebu. I čudi se što ta beba nije kao ona deca sa razglednica, da ima ovakve obraze. I onda mama se trudi da to dete malo utovi, ne bi bilo ovako kao na razglednici. I mama se trudi, u stvari pravi žestoke probleme detetu. U tim godinama, kod tog deteta, stalnim unosom, ja ne govorim o njegovom pankreasu, ja ne govorim o njegovoj jetri, šta se dešava, pričam popularno, ne govorim kad držim nastavu lekarima, onda pričam ozbiljnije, u tim ćelijama se stvaraju budući depoji. I taj će mališan, koji je kao beba natezao nešto stalno, nije imao vreme kad uzimao hranu i vreme odmora, taj će mališan kasnije celog života imati probleme sa viškom kilaže. To su oni ljudi koji kažu, pa ja se gojim valjda što pijem vodu. Smanjit ću vodu da ne bi se ugojio. Zašto? Organizam je stvorio vakuole i ima tendenciju stalnog popunjavanja vakuola. Pogledajte njihove ćelije, ti debelih ljudi. Dominiraju te masne ćelije. Ajde da se setimo šta ima u ćeliji. Šta beše ono? Jedro, jedarce, citoplazma, vakuole, golživ aparat, mitohondrije su negde tu i tako dalje. Milion stvari. Kod debelih ljudi šta ima? Nema ništa. Masnoće su tu pune, a taj živi deo koji sam pominjao i mnogo što ga nisam pomenuo, gurnuto je na periferiju. Degradacija. I zato su ljudi debeli skloni masi infekcija, skloni bolestima, pa i recimo dijabetesu, da ne idemo u detalje pošto je vreme davno prošlo, skloni su šećer, zubobolji, zašto? Ostaci šećera ili hrane neoprane zadržavaju se između zuba, raspadaju se, dolazi do hemijske reakcije, možemo, i onda dolazi do raspadanja zuba, tako da zubići, idemo, nisu ukras, nego postaju izvor infekcije. I kažu doktori koji se bave hranom, posudu sa šećerom povremeno na duže staze treba malo i zaključati. Uživajte u životu, ali razumno. Šta je ovo? Ovo je krvni sud koji treba da bude otvoren da bi krv prošla, životodavna krv. Kod ljudi koji piju kafu, puše, uzimaju puno masnoća, puno šećera, ne kreću se, došlo je do pojave ateromatoznih nakupina. Ove nakupine danas nalazimo kod šestogodišnje dece već, početne. Kola generacija, bave se sportom ili sede pred televizorom, stalo nešto žvaću i bave se sportom gledajući televizijski prenos. Šta je dobra poruka večeras? Ponavljam, ako uzimamo prvostepenu rajsku hranu, crni hleb, onda će vlakna da upiju višak masnoća. E, vitamini crnog hleba radi svoj čudan posao, podmladit će krvne sudove. Mi nemamo lekari lek koji to može da uradi. A onda stupa na scenu holin da očisti jetru od masnoća i onda stupa na završnu scenu lecitin koji počinje da skida masne naslage. I ako se pojačano krećemo, i kaže Biblija, piše ovako, i stvori Bog čoveka u vrtu Edemskom da lenčari ceo dan. Tako piše. Ne, nego kako piše? Da ga radi i da ga čuva. I ako budemo tako živeli, onda te masne naslage počinju da se troše. I mi se sve bolje osjećamo, sve nam je bolje, o stresu čas ne govorimo, vreme nam je prošlo. Tako da onda život dobija novi kvalitet. Ljudi koji tako žive, koji žive strogo po Bibliji, naučno istraživanje, rađen, recimo VMA je radila u Jugoslaviji, istraživanje među ljudima koji tako žive, kardiološka sekcija, jugoslovenska i srpska sekcija radi upravo istraživanje, prezentovano je sad na Kopaoniku pre par meseci o ljudima koji žive strogo po Bibliji, među tim ljudima je ukupnoj populaciji Jugoslavije i sveta, od svih oblasti, ponavljam, kod ljudi koji žive strogo po Bibliji, istraživanje kardiologa Jugoslavije, našeg fakulteta medicinskog i naših kardiologa kaže da je među tim ljudima 50% manje bolesti nego pred ostalim ljudima. Istovremeno, među ljudima koji žive po Bibliji, 60% je manje srčanih oboljenja. Istovremeno, kod njih je i manje svih tipova raka za 70%. Preventiva, odnosno vratimo se Bibliji i živimo po Bibliji i onda Biblija kaže i zdravlje će tvoje brzo procvetati. Radujte se životu. Život je lep, sunce sija, nebo i dalje plavo, cvetovi cvetaju. Čuvajmo prirodu. Biće tužan svet ako njih nestane. Biće prazan i tužan. Sa treće strane, ne mogu da shvatim lovce. Kako ima srca da puca u njega? Da ga ubije? Da krvari? Ja ne mogu to da shvatim.
Čuvajmo prirodu. Radimo se tome. Ne mogu shvatim ni pušača. Pluće pušača. Pluće ne pušača. Koje želite pluće? 20 miliona dnevno Beograd potroši cigareta. Svakoga dana Beograd za cigarete daje između 800.000 maraka do 1.000.000 maraka. Govorim o podacima istraživanja naših pre izbeglica. Sad je daleko više. Po broju pušača Jugoslovenije se nalaze na 5. mjestu na svetu. Po broju pušača Jugoslavije se nalazi na 3. mjestu Europe. Prvi su Turci, Grci, drugi Turci, treći Jugosloveni. Po broju žena pušača Jugoslovenke se nalaze na 2. mjestu Europe. Prve su Šveđanke, druge Jugoslovenke. Ali je trend pušenja među Jugoslovenkama takav da će najvjerojatnije zauzeti 1. mjesto. Po broju mladih pušača, pokušajte me pratite, govorit ću o 15. godini. Jel mogu? U Izraelu u 15. godini puši 4,9% mladih. U Švedskoj 9%. Amerika 12%. Nemačka 18%. Bugarska 41%. Srbija 15. godina stalno. Srbija 26% dečaka, 75% devojaka. Pre mjesec dana, pre 25 dana bio sam u Novom Sadu, imao sam neku nastavu, neki udžbenik mu izdali. I držim nastavu i pitam kolege prisutne na nastavi koliko devojaka puši i mladića u Novom Sadu. U srednjim školama Vojvodine u Novom Sadu puši 90% devojaka. Pluća pušača. Preparat kanadski. Levo plućno krilo ne pušača. Daje novac da dobije ovo. Pušači postoje, žene pušači neodoljive, tako? Dogodi mi se da mi zvoni telefon na poslu i kaže mi neki glas, kaže, molim doktora Borovića. Kažem ja, izvolite gospodine. A onda glas odgovara, nisam ja gospodin, ja sam gospođa. Pa kažem, znate šta, ja to nisam mogao da pretpostavim. Ja sam gospođa. I onda kaže, prezime. Zašto? To je učinio duvan. Ali o tome drugi put. Život je lep, more je dalje plavo, jezera su plava. A umjesto duvana kupujte orhideje, recimo, ako volite cveće. Koje orhideje volite? Možda žute. Ja više volim bele. A vi? Da ili ne? Da li volite prirodu? Volite možda paunove? Ja opet više volim bele, a vi? Da ili ne? A novac, umjesto za alkohol, cigarete i gluposti, ja bi recimo trošio za ovakve stvari, a vi? Ili možda za ovakve, polako. Ako mene pitate, ja bi recimo radio za ovakve stvari, a vi? Hvala na pažnji. Možda je dobro da kažem da ovo nije posljednji čas kad smo imali prilike da čujemo doktora Borovića. Ako Bog da da se sastajemo i u novoj dvorani, imat ćemo prilike da se vrlo često sastajemo i da razgovaramo o ovim važnim, važnim temama. Ja večeras ne bi odgovarao na pitanja dalje. Dozvolite mi samo da rezimiram ovo što smo kazali večeras. Hrišćanin mora, ako želi da komunicira sa Bogom putem molitve, da jednostavno pazi na duhovnu higijenu. Ima jedan tekst u Rimljanima poslanici, u 12. glavi. Rimljanima poslanica, 12. glava. Tekst koji kaže, prvi i drugi stih, molim vas, dakle, braćo, milosti Božje radi, da date telesa ili tela svoja u žrtvu, svetu, ugodnu Bogu. To da bude vaše duhovno bogomojstvo. I ne vladajte se prema ovome veku, nego se promenite obnovljenjem uma svojega, da biste mogli kušati koja je dobra, ugodna i savršena volja Božja. Ne vladajte se prema ovome veku, nego ispitujte koja je ugodna volja Božja. Hristos se molio za svoje sledbenike. Evo, molitva koju je on uputio zapisano u Evanđelju po Jovanu u 17. glavi. Evanđelje po Jovanu 17. poglavlje, 15. i 16. stih.
Tekst kaže, ne molim te da ih uzmeš od sveta, nego da ih sačuvaš oda zla. Ne molim te da ih uzmeš oda sveta. Dakle, hrišćani žive u svetu. Oni bi trebali da budu svetlo svetu ili so zemlje. Da bi to mogli, oni treba da vode računa također o svom zdravlju. Naime, hrišćanski stil života treba da bude takav da osposobi ljude da dostignu svoj potencijal stvorenja Božih. Mi smo čitali da je čovjek stvoren po slici Božoj, po obličju Božjem. Da bi čovjek dostigao taj potencijal, mi se moramo svakodnevno, naravno ideala nema, ja ne vjerujem ovdje u savršenstvo. Ideal postoji, ja ne vjerujem u mogućnost da živimo jednim savršenim životom. Ali koliko mi možemo, u granicama mogućnosti smatram da je to neophodno. Zato potrebno je zaštititi centralnu komandu našega tela, to je naš um. I ovo što je kazao dr. Borović, dakle fizičke vežbe, upotreba vode, vazduh, umerenost. Umerenost je vrlo važna reč. Umerenost u poslu, umerenost u svim aktivnostima. To je važna reč. Ja ću još jedan put ponoviti i završiti večera sa onim što je Pavle kazao. Vaša tela su naos. Bog želi da bude prisutan u vašem biću. Ako ko na bilo koji način uništi telo svoje, on je odgovoran Bogu za to.